dojenje nije samo hrana, to je veoma važna spona između majke i deteta, bliskost koju samo majka može da stvori. Slogan ovogodišnje nacionalne nedelje promocije dojenja baš je upravo tako, budimo bliže, podrška tokom dojenja za sve. Pripremili ste im lep program, je li tako, i ohrabrujete u stvari kroz, i povezujete ih sa patronažnom službom koja je itekako važna. Danas stavljamo akcenat isključivo na dojenju, mada patronažne sestre to rade 365 dana u godini prilikom svake posete, trudnici, porodilji, kroz školu za trudnice i roditeljstvo, kroz razne edukativne programe, širenju pravih informacija. Velika podrška i trudimo se da doje minimum 6 meseci, optimum do godinu dana, pa čak i duže ukoliko to prije i bebi i mami.